Što se tiče priloga u Petkazanju večeras, bili smo u Čortanovcima da vidite kako izgleda jedna čortanovačka, sremačka priprema za doček nove godine i za ove praznike koji tek dolaze. Kazda Mišo, koliko volite Čortanovce? Ja volim Čortanovce više nego Branku Radičević Sremske Karlovce. I šta mogu da kažem, u Čortanovcima je najlepše, najčistiji vazduh i ovde je milina, nema zagađenosti, nema ništa. Super, u Čortanovcima. Dok ste bili u Nemačkoj, koliko su vam falili Čortanovci? Falilo su mi puno. Falili su mi puno. Gde god sam bio, u svakoj zemlji gde sam radio, gde sam živeo, duže periode, kraće periode, ali uvek sam mislio na Čortanovce. I mislio sam na moju okolinu i na moju Vojvodinu i ne samo na moj Srem ili Čortanovce i na Bačku i na Banat i na čitavu nekadašnju Jugoslaviju, jer more prijatelja ima. Zato ste se i vratili da živite u Čortanovci? Zato sam se i vratio da živim u Čortanovcima, ali tu sam potekao od malih nogu i... A šta je ovo sad, povratak u detinjstvo ili... Povratak donekle u detinjstvo, mada u mom detinjstvu toga nije bilo. Je li ovo vaša konstrukcija, vaš projekat? Jeste, to je moj projekat, to sam ja sam izmišljao, sam sam radio sa armaturom, malo ovamo sa viole, levo, desno i to sam sve sam napravio. Koliko vam je zadovoljstvo u ovome? Volim da je okićeno... Je li igra srce? Da dece, radi dece i srce igra za igra nekada kad sam to montirao i postavljao, pa sam sve razmišljao kako šta, da bi ipak neka asimetrija bila tu. I tako da, eto, to i sami vidite. Šta da vam kažem? Nemačka škola. Nemačka škola, da. Preciznost, a nije to samo da je nemačka škola i preciznost, ali i naša nekadašnja Jugoslavija imala jako dobru školu i svi koji su završili nešto fakultetski obrazovani i zanatlije, svi su se dobro pokazali u inostranstvu. Ajde, priđemo da vidimo koje ste to materijale koristili, šta je to? Te materijale koje smo koristili, ti materijali su gore. Na ovim sonicama, pa na jelenu, pa onda na ovim gore isto, na ove crveno, ovo gde su jeleni kao vuku sonice, to sam sve sam izmišljao i mašto i tako. Ko najviše uživa? Najviše uživa deca. Dođu deca malo koje veče, pogotovo kad dolaze tu od Beške i to zbrda, onda to se najbolje primeti. Verujete, Deda Mraza? Pa i verujem i ne verujem. I verujem i ne verujem. Najbolji mi je Deda Mraz žena, kad mi skuva ručak i kolače dobre i kući kad ima svega i svačega, to za mene je to najbolji Deda Mraz. Koji Božić slavite? Ja slavim pravoslavni Božić. 7. januara. Hoćete nas primiti da korinđamo? Hoćemo. Primit ćemo. E da, koristim priliku sad Gazda Miša da vas pozovem pre nego što dođemo kod vas da korinđamo. Da dođete kod nas na snimanje novogodišnje emisije. Da. 23. Da. U nedelju, 23. decembra. Da. U podne ćemo početi, a snimat ćemo s one strane Dunava u Bačkoj. S one strane u Bačkoj, u Begeču. U Begeču, kod Braše na Čarni. U Begeču, kod Braše na Čarni.